Ti si se, čoveče, osigurao zlatom, naoružao lekovima, snadbeo jelom i odelom i uzeo voznu kartu za putovanje od 100 godina i više, baš do krajnje stanice. No, kako ćeš prebledeti, o čoveče, kad vozovođ na prvoj stanici vikne: tvoja karta važi samo do ovde. Izlazi. Sveti vladika Nikolaj Ohridski i Žički. Doći će vreme kada će ljudi otići u planine. Ali ne idite sami. Idite u šume i planine u malim grupama. Za hrišćane će najveća muka biti to što će oni sami otići u šume, a njihovi najmiliji će dobiti pečat Antihrista. Proizvodi koji su označeni Antihristom ne mogu nam naškoditi. To još nije otisak. Neophodno je izgovoriti molitvu Oče naš, prekrstiti se, poprskati svetom vodom, i tako će svaka hrana biti osvećena. Arhimandrit Gavrilo Urgebadze. A kad izdržiš, opet će doći blagodat, opet radost, ali i opet iskušenja, pometnje i živci, onda i opet podvig, pobeda, zahvalnost. I to se dešava dok se malo po malo ne očistiš od strasti i ne postaneš duhovan. Starac Josip iz Hasta. Vladika Nikolaj nije pričešćivao bezgrešne. Kad je vladika Nikolaj vernike pitao da kažu da li su pričešća dostojni, tada je dostojne, pod navodnicima dostojne, od svete čaše udaljio i pričestio je one što kazahu da su nedostojni. Na praznik male gospojine u Studenici beše veliki sabor vernog naroda, koji se molio presvetoj Bogorodici, najvećoj i bezgrešnoj iz ljudskog roda. Vladika Nikolaj je liturgiju služio i mnoštvo vernika tada pričešćivao, kratkom formom ispovesti se poslužio i pred svetom čašom ih je ispitivao. Brate, jesi li grešan? Ko kaže da jeste, vladika ga pričesti i dalje nastavi da ispituje sve koji bi da se pričeste i najvažnije pitanje svima postavi. Kad je putiru mlada žena pristupila i čula pitanje da li je grešna, reče da smatra da ništa nije sagrešila, a da je grešna, odlučno tad odreče. Prođi, sestro, kada joj sveti vladika, sveto pričešće nije za pravednike, nego za bolesne koji traže leka. Jer Hristos je došao da spasi i grešnike. Sveti vladika Nikolaj. Za svaku ženu glavna odgovornost je da organizuje i održava svoj dom. Mora da je velikodušna i dobrodušna. Žena čije srce ne dirne prizor tuge, koja ne teži da pomogne kada je to u njenoj moći, lišena je jednog od glavnih ženskih kvaliteta koji čine osnovu ženske prirode. Prava žena sa svojim mužem deli teret njegovih briga. Šta god da se desi mužu tokom dana, kada uđe u svoj dom, treba da uđe u atmosferu ljubavi. Drugi prijatelji ga mogu prevariti, ali odanost njegove žene mora ostati konstantna.
kada nastupi mrak i nevolja okruži muža, odane oči žene gledaju njenog muža kao zvezde nade koje sijaju u tami. Kada je slomljen, njen osmeh mu pomaže da povrati snagu, kao što zračak sunca ispravlja opušteni cvet. Sveta mučenica kraljica Aleksandra. Kad čovjek zida kuću, ne zida je za sebe, nego za svoju decu i unučade. Tako nastaje porodica i domaćinstvo. Kad vladar zida crkvu, ne zida je za sebe, ni za svoje sinove, ni unučad, nego za narod koji će kroz vekove pohoditi. Tako se stvara država. Kuća je ono što ostaje posle čovjeka. Crkva je ono što ostaje posle vladara. Kuća ostaje deci, crkva narodu. A crkva je, čedo moje, velika lađa koja plovi prema dubokim i dalekim nama neznanim vremenima i ljudima. U koji god vek doplovi, dovešće i nas i pokazati nas našim još nerođenim potomcima. Sretan sam i miran, čedo moje, što je sada moja studenica zaplovila prema vekovima. U opštem potopu vremena samo su takve lađe poput Noeve kadre da nas spasu najvećeg od svih ponora od zaborava. A mi ćemo, čedo moje, koji sagradismo crkve, biti u njima vreme plovci na tim velikim lađama. A mi smo uzidani u svoje crkve, tvrde građe, kadre da odole strašnim udarima vremena. Sve sam kamen i mermer, najtvrđe što postoji na svetu. Uzidali smo sebe u svoje crkve, ispisali svoju veru i živopisali svoje likove u njima. Naši daleki potomci prepoznaće nas u studenci, znaće ko smo i kakvi smo. I, čedo moje, bit će ponosni što nas imaju, pouzdano znam da hoće. Ponosit će se što su pleme Nemanjičko. Stefan Nemanja. Zašto Gospod čoveku produžuje dane na zemlji? Da bi čovjek imao vremena da se pokaje i očisti od grehova i strasti, i da bi istina i ljubav potpuno prodrle u srce putem obučavanja čula njegovih u pogledu dobra i zla. Sveti Jovan Kronštatski. Duša smirenog čovjeka je kao more. Baci u more kamen, on će na trenutak blago uzburkati površinu, a zatim će potonuti u njegovu dubinu. Tako nevolje tonu u srcu smirenoga, zato što je sa njim sila Gospodnja. Sveti Siluan Atonski. Pazi kako živiš, jer među anđelima živiš. Prepodobni Justin Ćelinski. Starac je pripovedao ovako. Jednom dođeše k meni dvojica katolika. Jedan je bio u poodmaklim godinama i bio je obrazovan. Možda je bio nekakav sekretar u Vatikanu ili novinar. Ne znam tačno, nisam želeo da pokažem veliko interesovanje. Jedan mi reče, hajde da zajedno kažemo Oče naš. Da bismo to izgovorili zajedno, rekoh mu, trebalo bi da se složimo u učenju. Međutim, između vas i nas postoji veliki jaz. Onda mi reče, zar su samo pravoslavni bliski Bogu i zar će samo pravoslavni da se spasu? Bog je svuda na svetu. Da, rekoh mu. Možeš li ti da mi kažeš i koliko je sveta blisko Bogu?
Među nama, dakle, postoje razlike. Svi smo, razume se, deca jednoga oca, ali neka borave u kući, a neka ostaju na polju. Starac Pajsije Svetogorac. Svetogorski monah je jednom rekao ovako: kad imaš Božju milost, donosiš mir u nered i svetlost u tamu. Razmislimo o ovome ako zaista želimo da imamo duh crkve, Hrista i svih svetitelja. Ovo govorim zato što danas svedočimo sejanju nereda, straha i uništenja. Tmurna proročanstva, paradoksalno i apsurdno tumačenje pojava koje stvaraju zabunu i razočarenje, najčešće nervozu, majku svih zala u ljudskoj duši. Znate li šta je otrovnije od vakcine koje se toliko plašimo, iako smo primili vakcine u detinjstvu da bi se spriječile neke fatalne bolesti? Da li znate šta ubija ljude? Strah, panika, konfuzija i razočarenje. Ima li većeg otrova od straha i stresa? Ima li išta veću toksičnost? Ne, nema. Zato je naš Hristos kroz mirisna usta svetitelja naših predstavljen kao gospodar mira, spokoja i smirenja. On je onaj koji vas, kao što pominje sveti Porfirije, ne plaši, ne preti, ne bori se sa vama i ne uznemirava. Isus ti ne kaže plaši me se, nego voli me, a sve ostalo je na meni. Tako kaže Isus i tako smiruje dušu i telo čovekovo. Međutim, mi smo se postavili kao spasitelji. Kontrolišemo sve i svakoga, želeći da sve protumačimo sopstvenom logikom. Zato smo i umorni, jer nismo naučili da pustimo i prepustimo. Crkveni oci nam daju jednostavne i praktične savete kako bismo shvatili da li onaj koji govori ili čije reč čitamo ima duh Božji. Tako oni kažu, lažni darovi dovode do nervoze. Pa pogledajte da li vas je ono što ste pročitali ili čuli smirilo. Ako vam je dalo snagu, nadu, hrabrost, svetlost, onda tu diše Duh Sveti. Tamo gde su Duh Sveti i Božja milost, odatle izlaze ljudi smireni, snažni, puni nade i postaju svetlost i radost za sve oko sebe. Starac Emilijan je govorio da kad nas ljudi vide, treba da se raduju zato što nas imaju u svom životu. Zato posebno u ovim teškim danima velikog testa pazimo šta čitamo, šta slušamo, šta širimo, šta dajemo kao informaciju sebi i drugima, jer nije sve što sija Hristos. Sve što fascinira nije lepo i istinito. Nije hrišćanin onaj koji se samo izjašnjava, već životom svedoči otac Haralambos Papadopoulos. Usred graje i poruge ljudske, uzdiže se molitva moja k tebi, care moj i carevino moja. Molitva je tamjan što bez prestanka kadi dušu moju i uzdiže je k tebi i prigiba tebe k njoj. Sagni se, care moj, da ti šapnem najmiliju tajnu, najtananiju molitvu, najmolitveniju želju. Ti si predmet svih molitava mojih, svega iskanja moga i ništa od tebe ne ištem, vaistinu, samo tebe. Šta da tražim od tebe što me ne bi odvojilo od tebe?
da budem gospodar nad nekoliko zvezda, neću li s tobom gospodariti nad svima zvezdama, da budem prvi među ljudima, kakav si ti za mene, kad me ti za trpezom svojom budeš stavio na posljednje mjesto. Da me slave milioni ljudskih usta, kakav užas za mene, kad se sva ta usta napune zemljom. Da se okružim najdragocenijim stvarima iz celoga sveta. Kako poniženje za mene, da me te stvari nadžive i da sijaju i onda kad zemljana tama ispuni oči moje. Da me ne rastavljaš od prijatelja mojih. Ah, rastavi me, Gospode, rastavi me što pre od prijatelja mojih, jer oni su najdeblji zid između tebe i mene. Zašto da se molimo, govore susedi moji, kad nam Bog ne uslišava molitve? A ja im velim, vaša molitva nije molitva, no torbarenje. Vi se ne molite Bogu da vam da Boga, no đavola. Zato mudrost nebesna ne prima molitve sa jezika vašeg. Zašto da se molimo, ropću susedi moji, kad Bog zna unapred šta nama treba? A ja sa žalošću odgovaram, zaista Bog zna da vama ništa ne treba do njega jedinoga. Na vratima duše vaše on čeka da uđe. Molitvom se otvaraju vrata za ulazak veličanstvenoga cara. Ne govorite li jedan drugome na vratima, molimo, uđite. Ne traži Bog slavu sebi, no vama. Njegovoj slavi svi svetovi ne mogu dodati ništa, a kamoli ćete vi? Molitva vaša proslavlja vas, a ne Boga. U njega je punoća i milost. Sve dobre reči koje u molitvi uputite njemu vraćaju se dvogubo na vas. Svetlosni care moj i Bože moj, tebi se jedinom molim i poklonim. Izli se u mene kao bujan potok u žedan pesak. Samo se ti izli, životvorna vodo, lako će onda trava rasti po pesku i beli jaganjci pasti po travi. Samo se ti izli u suhotnu dušu moju, živote moj i spasenje moje. Molitve na jezeru, sveti vladika Nikolaj Velimirević. Spomen čudesa svetog arhangela Mihajla. U Frigiji beše mesto zvano Honi, to jest pogruženje, nedaleko od Jerapolja i u tom mestu izvor vode čudotvorne. Kada apostol sveti Jovan Bogoslov sa Filipom propovedaše evanđelje u Jerapolju, on pogleda na ono mesto i proreče da će se na tom mestu otvoriti izvor čudotvorne vode, od koje će mnogi dobiti iseljenje i da će to mesto posjetiti veliki arhistratig Božji Mihajl. Uskoro zatim ispuni se ovo proročanstvo, otvori se izvor vode koji se proču na sve strane zbog svoje čudesne sile. Neki neznabožac u Laodikiji imaše kćer nemu i zbog toga beše u žalosti. No u snu mu se javi arhangel Mihajl i uputi ga da vodi kćer svoju na taj izvor, pa će ozdraviti. Otac odmah posluša, odbede kćer svoju i zateče na vodi toj mnogo naroda koji dolje da traži spasenja sebi od raznih muka. To behu sve hrišćani. Tada taj čovjek upita kako treba iskati iscelenje, a hrišćani mu rekoše, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha treba moliti arhangela Mihajla.
Čovek se onaj tako i pomoli i kćer svoju napoji onom vodom i devojka poče govoriti. Tada se onaj neznabožac krsti zajedno sa kćerkom i celim domom svojim i sagradi kod izvora onoga crkvu u ime Arhangela Mihajla. Docni se na tom mestu nastani jedan dečak po imenu Arhip i podvizavaše se tu tvrdim podvigom posta i molitve. Neznabožci mu činjahu mnoge pakosti, jer im ne beše po volji, što od hrišćanske svjetinje tolika shila ishođaše i narod mnogi k sebi privlačaše. Pa u zlobi svojoj navratiše obližnju reku da potupi i crkvu i izbor. No, po molitvi Arhangelovoj, javi se sveti Arhangel i otvori u steni kraj crkve jednu rasulinu u kojoj se pogruzi navraćena reka. Tako se spase ono mesto i nazva se Honi, to jest pogruženje, jer se reka pogruzi u otvorenu provaliju. Sveti Arhip podvizavaše se tu do 70. godine svoje i upokoji se mirno u Gospodu. Spomen čudesa svetog Arhangela Mihajla. Petar i Febronija su primer hrišćanskog braka. I danas se svaka porodica neumorno molitveno obraća muromskim čudotvorcima, tražeći od njih zastupništvo, mir i dobrotu. Reč ljubav je često pogrešno shvaćena ovih dana. Ljubav je požrtvovanost, spremnost da daš dušu za bližnjeg, jedinu dragu osobu, spremnost da daš sve da bi se on osjećao dobro. Na tu vrstu ljubavi te pozivam, to jest čistu, mirnu, pravu. Protojerej Oleg Kiričenko. Ti si se, čoveče, osigurao zlatom, naoružao lekovima, snadbeo jelom i odelom i uzeo voznu kartu za putovanje od 100 godina i više, baš do krajnje stanice. No, kako ćeš prebledeti, o čoveče, kad vozovođ na prvoj stanici vikne: tvoja karta važi samo do ovde, izlazi. Sveti vladika Nikolaj Ohridski i Žički.